državni organ. Dobro. Koji se bavi... razotkrivanjem kriminala. On kaže ti već. Rešavanjem kriminala. Odlično. Ja znam neko gore nešto da kaže. Dobro i to je. Evo ovako, znači, slabo ima policajaca. Tu vam je odgovor, slobodno čitajte, nemojte se usrećavati, neću da vam dam slobodno. Znači, policija je državni organ i služba koja obavlja poslove zaštite ljudi i njihovih prava i imovine, održavanje javnog reda i mira. Ovo su pripadnici policije opštine nadležnosti kojom ja pripadam i uniformu koju mi koristimo. Ova prva slika, više tu uniformu ne koristimo, promenjena je, to je stara slika. Sad izgledamo ovako kao što sam ja obučen i nosimo kačkete, a ne šapke. Srednja slika to je svečana uniforma i treća slika je pripadnici interventne. Šta mislite po vašem mišljenju, zašto su oni tako obučeni? Zašto se oni razlikuju i nose te prsluke od nas? Kad? Kad idu kola da ih vide ljudi. Bravo. Sad zamislite u sred noći ja da izađem na ulicu i da zaustavim, dok me vidi vozač automobila, nastradao sam i ja, nastradao i on. A ovako, on se vidi na veoma veliku daljinu kad ga obasi u farovi, tako da i sam vozač može da ga uoči blagovremeno i da zaustavi vozilo na red. Dalje, ovo su pripadnici žandarmerije, i pripadnici specijalne antiterorističke divizije. Kažem. Da branite narod. Tako je. Krivim zločinom. Šta? Krivim zločinom. Tako je. Zaštite života i imovine. Bravo. Odličan odgovor. Ti ideš. Održavanje javnog reda. Bravo. Odlično, nemoj da se stidiš. Kaže se vas. Bravo. Šta još radim? Ste gledali utakmice neke? Da. Šta tu radiš? Meni je pojavljen slobodno. Osvrlićemo i regulišemo savavrake, obezbedimo državnu granicu i šta je najvažnije? Pružamo pomoć onima kojima je neophodno.